Savremeni gimnazijalci prošli su putevima Danila Kiša. Tako su oživeli pisca čije su delo nedavno čitali, videli Beograd iz drugačije perspektive i svoje znanje obogatili vrednim saznanjima. Želim da kažem, pre svega mi se mnogo sviđa ovaj čas, zato što nije kao svaki drugi učionici. Obilazimo razne tačke po gradu i učimo po čemu su one značajne za Danila Kiša. Mnogo mi se sviđa jer mi je lakše kada slušam i vidim sve to što mi pričaju nego da uzmem kući udžbenik ili knjige i onda da sama učim. Mislim da mi je drago što imamo ovakve časove, kao što bi mi rekli časove u prirodi, pošto retko ko može da priušti deci da idemo po gradu i da gledamo neke zgrade koje su značajne za Beograd, da ne prođemo samo tu kao turisti, nego da znamo zašto je naš grad bitan i zašto su ove zgrade značajne za naš Beograd. Da lektira nije samo puko iščitavanje, profesori Savremene gimnazije na različite načine stalno pokazuju svojim đacima. Ono što želimo to je da našim učenicima obezbedimo iskustvo, jer nije dovoljno da samo nešto pročitaju, da čuju možda neke činjenice na predavanjima, već želimo i da kroz iskustvo, kroz emocije koje će doživeti to pokušaju da bolje zapamte i na taj način ostaje duže u sećanju. Književni vodič kroz Beograd već 8 godina priča priču o ovom gradu i autorima koje je on inspirisao. Ono što smo mi želeli sa književnim vodičem kroz Beograd da postignemo jeste da se na neki način oživi Beograd kroz dela pisaca. S jedne strane, dakle da se Beograd sagleda onako kako su ga oni videli, nastao kao inspiracija Beogradom s jedne strane, a s druge strane da oživimo delo pisaca koje je život u Beogradu inspirisao da napišu dela koja su trajne vrednosti i koja su postala deo naše književne baštine. Savremeni gimnazijalci će na nekom od narednih časova srpskog jezika i književnosti pokazati koliko je njih inspirisala ova priča. Danilo Kiš, autor koji je bio savremen i išao ispred svog vremena, sigurno će biti veoma inspirativan i za savremene đake.